Gde ste, drugari? Vidi ovo, koliko smo ćelavi, izgruvani, brate. Burpi stoji ispred i tempiranje da napravi veliku glupost. Uvek sam u fazonu, samo da ne krene da pretrčava ulicu, jer to dosta zajeba. Idemo sad unutra da napravimo trening života, od kojeg neću vjerojatno imati noge posle, ali to je neka tema o kojoj se može razgovarati. Vidimo se unutra. Gamadi, šta si to radio? Aj beži nazad. Beži nazad, brzo tamo. Moji burazeri igraju stoni tenis. O, nema zuvanja, dečko. Hala je prazna, samo za mene, brate. Sad će da bude ozbiljno treniranje. Danas na meniju čučanj. Trudim se da čučim 3 puta nedeljno. Inače, ušao sam u program Comp Train. Da se vratim malo crossfitu, da malo radim vodove, da budem spreman preko leta. Da bi mogu da živim zanimljivo, da treniram svuda onako random. Volim da sam spreman, ali brate, ja u suštini sve vreme moram da radim na snazi. Tako da, tu smo negdje. Dođi ti mali ovdje da se vidiš na televizor. Hoba. To, moja džuba, dođu da me ispodržavaju malo po trening. To je malo teško. Sa 80, 8 striktnih zgibova, 12 klekova. Bili bi neki push pressovi, ali nešto me ova grud boli. I svaki krug počinje sa 200 metara. I onda tako, tokom 20 minuta, bit će do jaja. Ali ovo je bilo dobro, 21 minut je koštalo, znači 8 krugova i trčanje 400 metara sa sretanjem komšije. Deo moje filozofije koju zovem treniraj pametno je treniraj onoliko koliko možeš da podržiš dobrom tehnikom. Crossfit je malo izgubio na toj nekoj svojoj osnovnoj formi filozofije od samog početka. Mnogo toga se radi za vreme, mnogo toga se radi za što veći broj ponavljanja i onda svi ti benefiti neki koje možeš da dobiješ crossfit treningom u vidu intenziteta, u vidu svestranosti i svega ostalog, padaju u vodu zato što jednostavno neprenarno radiš pokrete da bi kao mogao više da uradiš, da bi nekog pobedio, da bi sebe odranije pobedio. Ja sam to totalno isključio i u fazonu sam, sve može, ali maksimalno pravilno, pa ajmo i da se potrkamo, ajmo i da jurimo neki rezultat, ali da to bude to. Sad ću da napravim hip trastove, u fazonu sam da iskrivim svoju lumbalnu kičmu još malo u sljedećem periodu, tako što ću ojačati guzicu. Posvetio sam joj veliki period vremena koji je već neko vrijeme iza nas i vidim da je to malo oslabilo, tako da idemo gore na hip thrust. 90 kg. Ja sam fazonu 3 puta 15,
juče sam išao osmice, 140 kila, znači danas ne teško, ali da učimo moju guzicu da pravi dobru kontrakciju, da je učimo da preuzimo opterećenje i da se savija lumbalna krivina. Ako guzica uzima opterećenje, to znači da ja želim malo da se iskrivim u tom lumbalnom delu, da mi gore još lakše bude da se ispravim. Odličan je bio ovaj trening, dobro sam se proveo danas, ostalo je još sunca, tako da ćemo ga iskoristiti. Good to go, brete, vidi ovo, jedan gristen za ispis, spremni su, ćemo da idemo napolje, a? Ćemo da idemo napolje, brete. Drugari, to vam je to, moj današnji dan, završit će se još malo vremena na suncu, nadam se da vam je ovo prijalo. Pozdravljam vas, vidimo se nekom drugom priliku. Ćao! Ljudi, ja istripovao, kao sad ću ja idem gajbi. A kerovi, brate, kako su vidjeli da su slobodni, otišli su se kupaju. Morate to da vidite. Jeli, magarac, ćemo se kupamo? Ajde. Ko je to? Vidite s kim ja imam posla. Svakodnevno. Ko mi ulepšava život i ko me ponekad brine. Sad vas stvarno pozdravljam, vidimo se nekom lepom prilikom. Ćao vam!